Na svetski dan deteta Zmajeve dečje igre promovisale su knjigu Dete ima pravo, u kojoj su članovi konvencije o pravima deteta pretočeni u stihove. Direktor Đurđev kaže da je danas za svakoga teško da izbori svoja prava, pa i za decu. Mi ne možemo više da zaštitimo prava, ljudska prava, koliko se krše, možete misliti koliko se onda ste u mogućnosti da ispunite i sve ove obaveze koje imate prema najmlađim. Prema njegovim rečima, u Srbiji sve što ima formu zakona i članova vuče i problem pogrešnog tumačenja. Ipak, neophodno je deci objasniti da njihova prava povlače i obaveze i norme ponašanja koje moraju da ispoštuju. Ruša mi je jedan put rekao, znači, ja sam napravio bukvar dečijih prava, sve više mislim da bi trebalo da napravim i bukvar dečijih obaveza. Jer i prava imaju svoju neku granicu dokle su prava posle ono već prelazi u anarhiju ako ti kršiš druga prava. Prema tome, prava povlače i obaveze. Pitali smo Novosađane koliko poštuju dečije prava. Pa koliko poštujemo, trebalo bi mnogo više da poštujemo, zavisi kakvi smo sa obavezama, da li imamo više vremena za svoju decu ili nemamo, ili nas je posao preokupirao. Mislim da bi trebalo mnogo više i pažnje i ljubavi da se posvati detetu. Hvala vam puno. Hvala vama. Pa kako, ko ovisi? Neko poštuje više, neko manje. Uglavnom se poštuju, međutim roditelji toliko mnogo rade da ne stignu ni da ih vole, a ne da im poštuju prava, tako da mislim da je to suština. Ja mislim da se o tom postavljam da dovoljno, jel? Sve zavisi kako se dete postavi i kako se ponaša i tako. Nevladina organizacija Astra saopštila je danas povodom Svetskog dana deteta da su dva akutna društvena problema sa kojima se stotine mališana suočava trgovina ljudima i nestala deca. Svetski dan deteta proglašen je 1954. godine, a 5 godina kasnije Ujedinjene nacije usvojile su deklaraciju o pravima deteta. 1989. godine usvojena je i konvencija o pravima deteta koju je i Srbija prihvatila.